Evo nas u drugom delu razgovora o Božiću i Hristovom rođenju i pokrenuli smo baš lepe teme. I ja bih sada, pošto si ti Daniel govorio o tome, o tajni Hristovog rođenja, kako je Bog postao čovek, ja bih rekla da je možda u ranijim vekovima ljudima bilo lakše, više potrebno da veruju u tu tajnu, to jest da je ne propituju, već samo verom prihvataju, ali sada iz ove perspektive, kada znamo na koji način sve se danas deca rađaju i kako se radi i kloniranje i kako sada u ovom transhumanističkom svetu se proizvode bebe za različite upotrebe, mislim da više nije toliko čudno kako se može uteloviti putem informacije DNK bića i kako nastaje čovek. Dakle, to je sada sve jasnije i sve je više potrebno praviti razliku između ljudske moći koju čovek ima i pokušava da imitira samog Boga i onoga što je biblijski ili što je verski i što je božanski. I ja mislim, ne znam da li pratite pokušaj otpora transhumanizmu i tom uključivanju čoveka u sve ono što je božansko i imitacija. Kao na primjer Mojsije kad se borio i kad su oni vračevi bili. Znači, stalno imamo preispitivanje šta je to božansko, a šta je samo ljudski pokušaj iz one prevare nećete vi umreti, nego ćete postati kao bogovi. Vidiš, to mi je bitno. Znači, imamo dva puta biti kao bog. Jedno je iz ove ljudske perspektive, a ovo drugo ide iz toga da budemo sinovi Boži. Znači, ne Boži, bogovi, nego sinovi Boži. Sinovi Boži. Ja. Upravo, pa da kažem ovako, ja na francuskom znam kako se to kaže, ali ne znam na našem jeziku. Teilhard de Chardin je bio jedan katolik i jako inteligentan i veliki naučnik i jezuita, da kažemo onako, jer je to bio njegov red, i bavio se mnogo tim. Između ostalog je pisao puno o evoluciji i govorio je u jednoj njegovoj knjizi o fenomenu, ja ne znam kako to da prevedem, fenomenon, naslov knjige. Dakle, čovek koji nastavlja se evolucijom dok ne dostigne do nivoa Isusa Hrista. Dakle, on je smatrao da je moguće prevazići ograničenja koja mi vidimo da smrtni ljudi imaju. Ja ne želim da ga kritikujem, ali smatram da nije shvatio u potpunosti, on je sad već nije među živima, pa ja bih rekao čitati tu njegovu knjigu je vrlo kompleksno, jer piše velikim jezikom, ali ako vi slušate teologije, on imao jako puno utjecaja na mnogi, jer on je hteo da promoviše i on je rekao sam da je Bog stvarao evolucijom. Iako ja lično smatram da je to potpuno u suprotnosti sa Biblijom. Jer ako vi u jednom određenom trenutku prihvatite koncept evolucije, onda vi prihvatate da uzrok patnje je Bog. Jer vi imate kroz evoluciju hiljade i milijarde godina napretka i borbe za opstanak i, znate kako se to kaže, survival of the fittest, aj ne znam kako se to kaže, već sam zaboravio, preživljavanje najjačih, onih koji su najadaptirani. To nije božanski plan. Biblija
nas podsjeća da smo postali. E sada, ja bih rekao ovako, ili ćete vi ljudskim naporima ići u pravcu evolucije i popravljati i popravljati čoveka, ili ćete prihvatati da vas Bog čini svojim sinovima i da na taj način postajete, ako smem tako da kažem, familija Božja. Jer to je ono što je rekao apostol Pavle kad je pričao Atinjanima, kaže, jer smo i rod njegov. Eto, to je otprilike. Da, to meni je to ovako, ako može čovek, koliko tek može Bog? Koliko tek? Da, i jeste ta deoba između evolucije, dakle, nakalemljeni na evoluciju, idu dalje u transhumanizam i sve ovo, da mi to možemo i da nam nije potreban Bog, a s druge strane, očekivanje Boga. I to je u kontekstu ove tvoje četvrte tačke, dokazivanja karaktera Božjeg. Da je zapravo slika Božja ne samo među nama ljudima od stvaranja Adama i Eve, već i pred anđelima, upravo tako kao što si kazao, da je narušena slika Božja i da je Hristos tu sliku pokazao sada svojim životom. I ko je kome neprijatelj, konačno. Pa upravo je to ono što je Slobodan rekao, najbolja ilustracija, jer pre ili kasnije u našem životu mi shvatamo da smo nemoćni. Jer nas zlo prevazilazi. Jer nije u ljudskoj moći da nađe rešenje za sve. A ima toliko nepredviđenih situacija. Idete tako, ja sam bio u Ošavi i telefon doktora, morate doći, vaša žena je imala pregled, izgleda da je nešto loše. I za 10 minuta ode sve u pogrešnom pravcu. I šta ćete vi sad tu doraditi? I neko vam kaže, i prvo je počelo stage one, da kako što kažem, nivo 1, pa nivo 2, nivo 3 i na kraju nivo 4. To je, a tu nema rešenja. Čovjek ne može da ide dalje. Nema sad kaže, ej, uzet ću ovog, ovaj će mi pomoći. Mi se nalazimo u situaciji u kojoj je zlo svugde prisutno. I mi smo oni koji malo po malo odlaze sa ove planete. Ono što čini smisa u takvim situacijama je činjenica da bez obzira što ćemo mi da umremo, mi smo sinovi Božji i to je ono što daje nam. Da. Izvoli, Željko. Vanja, dobro. Dobro. Drago mi je da ćemo o ovome imati dosta vremena da razgovaramo. I zaista jedna od osnovnih poruka Božića je to je da pomoć mora doći od ozgo, da nama nema pomoći u društvu, nema snage u nama samima. Ne postoje tehnike koje bi mogle da promene srce čovekovo. I to je zaista jedna od osnovnih poruka Božića, da prosto čovek, kako reče, ja mislim da je Isus to rekao, niko se ne pope na nebo osim ono koji siđe s neba. Dakle, sam čovek ne može da se uzdigne, već je Bog taj koji mora da se spusti da bi ga prihvatio i podigao. I to je zaista, ne znam, jedinstvena poruka kada je u pitanju religije uopšte. Ja ne znam da li postoji neka druga religija sa takvom jednom porukom osim hrišćanstva. I to ne lažno hrišćanstvo prema kome je Hristos došao i, ne znam, u nekoj drugoj dimenziji proživao ovaj život nedotaknuti iskušenjima i daleko na nekom poziciji jednostavno u kojoj čovek nije, već zaista ona prava biblijska poruka da se Bog javi u telu, u ljudskom telu i da, kako kaže, u čemu postra, da iskušen bi u tome može pomoći onima koji se kušaju. Dakle, on je takođe u svemu kušan kao čovek. Dakle, neko je prošao ljudske iskušenja i na taj način postao primer
i na taj način je i Božji zakon dobio legitimitet. Jer jednostavno nijedan autoritet nema pravo da nešto očekuje od nekih, nazovimo, podanika svojih, što sam nije spreman da učini. I to nekako svaki roditelj osjeća, i pa čak i lekar osjeća da nema pravo da kaže pacijentu nemoj da pušiš, a da on puši. Da. Tako da, sad ljudi ne razmišljaju tako o Bogu. Ljudi ne razmišljaju tako o Bogu da je i Bog se osetio dužnim da, da ostavi primer čoveku, i da tako nešto zaista je jedino što, nešto što daje legitimitet Božjim zahtevima. Dakle, Bog nije neko ko uživa u mnogo boljem položaju nego čovek, a od čoveka jadnog zahteva, slabog i jadnog zahteva nešto da iznedri od sebe što ne može. To jest, kao što kaže Jov tamo, jesu li u tebe oči čovečije? Vidiš li ti kao što vidi čovek? I Bog je Kristovim dolaskom dao potvrdan odgovor na to pitanje. Dakle, upravo u ljudskom položaju Hristos je prošao tim putem kojim čovek može da pođe, neki način ga je i posvetio i osvetio i otvorio i utabao i ohrabrio čoveka da ide tim putem, i stekao na neki način legitimitet kao autoritet, kao vođa, kao neko ko od čoveka zahteva u stvari mnogo manje nego što je on učinio dok je bio u poziciji čoveka. Da. Pa evo, ti si malo me asocirala na taj zaokret ka telu, o tome kada čovek, kada Bog postaje čovek i uzima ljudsko telo. A paralelno mi sada vidimo u istoriji hrišćanstva da je u jednom periodu i dugo, dugo bio naglasak na ljudskoj duši. Pa onda učenje o besmrtnosti duše, pa o raju, pa paklu, pa gde će ti duša, pa tako dalje. A hrišćanstvo je imalo običaj da muči ljudsko telo i da misli da je ono ne znam kako grešno. Iako je Hristos, uzevši naše telo, dao dostojanstvo ljudskom telu. Ali vidimo sada u ovom transhumanističkom društvu da su porobili ljudsko telo, a zanemarili dušu, i da na to telo, na mozak, na elektricitet u čoveku, na ljudske gene, na sve ono što čime može da se manipuliše, opet je jedna vrsta zloupotrebe, i stalno se beži od tog jedinstva čoveka kao bića. Iako je Hristos eto uzeo ljudsko telo i postao čovek u tom telu. I još je pitanje da li će telo zadržati u čitavoj večnosti, ili će biti duh i nevidljivo telo. Jeste da će biti preobraženo drugačije, ali telo. Sada, to je teologija. I iz teologije mi živimo naš život ovde. Kako razumemo teologiju, tako nam se razvija i nauka i društvo. I evo još što si, Tanja, spomenula, meni je to neverovatno. Mi smo svesni svoje bespomoćnosti. Mi smo svesni da nas prevazilazi i život i mogućnosti i eto i bolest i znanje. I što više znamo, opet vidimo da skoro ništa ne znamo. Mislim, uvećava se taj krug našeg neznanja. I uprkos toga ljudska oholost ne prestaje da gura tu ideju mi možemo, ne ono što ne možemo, umjesto da se prepuste s poverenjem nekome ko je moćniji. Ti si, Daniel, jednom kazao kako može čovjek sam sebe da podigne. Da. Kako je? Pa, da, slobodno. Da kažem da ta ljudska oholost u stvari dođe kao, to je u medicini, to su ti kortikosteroidi koji podignu čoveka trenutno i onda ga opet čovek padne, i s tim što se češćom upotrebom njihovom smanjuje taj
vremenski period i onda čovjek na kraju izduva, bukvalno. I tako, sad je samo pitanje kako ko u životu, u kom vremenskom periodu spozna da je bez pomoći. Znači, negde ta ambicija, vrednoća, disciplina, to je sad pitanje individualno od čoveka do čoveka, ali sigurno svaki čovek, ubeđen sam, dođe do te tačke kada je bespomoćan i kada prosto to prepozna i onda ima potrebu stvarno da se obrati Bogu u onom iskrenom smislu. I to je možda i sad to i sebično, to je ono da preživim i sad Bože sad daj pomozi mi pa dok ne stanem na noge ponovo. Ima tu, ali valjda je to, šta ja znam, valjda je to tako i skončeno, mislim, tako da kažem, da su neki normalni odnosi, da tako da ih tako nazovem. I to je ono što sa spoznajom te bespomoćnosti, što je ona, da kažemo, različita kod ljudi i taj moment kada čovek uspostavlja tu neku konekciju sa Bogom, da bi prosto ipak bi se sve na onaj najprizemniji deo, a to je preživeti. Znači, to je ono što je negde duboko usađeno u svakom čoveku, bez obzira što svi znamo da smo prolazni i tako dalje. Da. Pa to je što je Hristos kazao, ako ne budete kao deca, nećete ući u carstvo nebesko, a svi smo mi bili deca i znamo da smo bili tad bespomoćni i svesni toga, ali eto, preuzeo nas život. Evo da napomenem ovo što piše u Jovanu prvoj glavi i reč postade telo. Dakle, to je čuveni opis onoga što se desilo za vreme Božića. I reč postade telo. Postoje više reči u grčkom koje ljudi razumeju, već sada jer je to ušlo u običajeni jezik. Dakle, ako vi kažete pneuma, onda razumeju ljudi, pošto imate pneumatski čekić, onda imate, ne znam ja, puno toga. To je vezano, pneuma je vezana za dah, za vazduh. Dakle, ako imate, da kažemo ovako, da ako imate duha Božjega, onda na grčkom jeziku se to kaže pneumatikos. Dakle, vi živite po duhu. To su duhovni ljudi. Duhovni ljudi. Ali, ako vi nemate duha, onda ste vi sarks. I iz toga proizilazi da kada živite bez Boga, vi ste sarkikos. Dakle, imate uvek u Bibliji opoziciju između pneumatikos, čovek koji živi po duhu, i sarkikos, čovek koji živi po telu i po željama telesne. Jako interesantno ovde, da Jovan prva glava kaže i reč postade sarks. Dakle, postane ono što smo mi. Dakle, ne kaže se samo postoje soma, jer soma bi značilo, što bismo mi rekli, telo ovako, nego on je postao meso. Dakle, on je postao upravo ono što smo mi, kao što bi rekla poslanica Jevrejima, i na oči se nađi kao čovjek. Dakle, suštinski on je postao ono što smo mi, da bismo mi mogli da postanemo ono što je on. I dakle, zahvaljujući dolasku Isusa Hrista, on kao Bog koji je pneumatikos, koji živi po principu duha, jer je Bog duh, i to sve već znamo. Dakle, zato je za nas nevidljiv. Taj Bog je prihvatio da postane sarks, je prihvatio da postane meso, da bude iste konstitucije kao što smo mi, da bismo mi mogli da postanemo u suštini ono što je ono, to jest da po duhu
hodimo i živimo i donosimo rodove i budemo deo njegovog carstva. Dakle, ja bih rekao da se jedna suštinska promena desila dolaskom Isusa Hrista, to jest mi možemo u potpunosti da dobijemo prirodu Božju. Jer kaže, reč postade telo i useli se u nas. Ne samo on se uselio u Isusa Hrista iz Nazareta koje je rođen u Viklejemu i ne znam ja, živo u Nazaretu, Kapernaumu i prohodao Judeju, Samariju i sve ostalo, nego on se useli u nas. Dakle, razumete da je Božić mnogo više nego samo događaji vezani za Viklejem. Božić je nešto što nama omogućava da dobijemo božanstvo, to jest da budemo deca Božja, sinovi Božji, ako je najispravnije. Da, Bog među nama i u nama. Dobro, tu se pokreće i Duh Sveti. Izvoli, izvoli, Željko. Pa htio sam da dodam još jedan aspekt vezan za, za Hristovo rođenje i njegov život. Naime, zapisano je u knjizi proroka Isaije za Isusa Hrista, jer izniče pred njim kao šibljika i kao koren suhe zemlje. Dakle, ne kao neka prelepa ruža ili kao neki prelepi cvet, nego kao šibljika, jako interesantno. Šibljika je neupadljiva. Hristos se je pojavljao neupadljivo na ovaj svet. Iako je bilo svedoka trenutka kad se on rodio, ali nije ih bilo puno. Vidite, to su bili svedoci, su bili oni koji su verovali. Hajde da kažemo, ti mudraci su došli jer su verovali, doneli su dare Hristu. Onda oni pastiri kojima su se javili anđeli i oni su verovali. Onda Simeun i Ana, Simeun koji se pojavio u hramu i Ana proročica, i oni su verovali. Veoma mali broj je bio ljudi koji su to prepoznali. Vidite, jako interesantno. On se pojavio neupadljivo, neupadljivo. Kao koren i suhe zemlje, kaže, ne bi obličja ni lepote u njega, dakle, nikakva spoljna lepota, kaže, vide smo ga, ne beše ništa na očima, ništa spolja, dakle, čega radi bismo ga poželili. Jasno je da on u očima, da kažem, svog naroda, nije imao onu lepotu zbog čega bi ga poželili, jer narod je očekivao mesiju koju će ih osloboditi od rimske vlasti, a upravo ljudi danas očekuju takve mesije. Ljudi danas ne očekuju mesiju kao što je bio Hristos, ne, čak ni danas. Nisu to nikad očekivali, očekuju mesiju kao i Jevreji, jer to prosto je to, prosto je to u ljudskoj prirodi da traže takvog mesiju. Suprotno je ljudskoj prirodi da traže mesiju kakav je Hristos. To je potpuno suprotno ljudskoj prirodi. Potreban je taj nadprirodni element. Božji element, prosto da kažem, taj Hristos je mesija koji ne odgovara ljudskoj prirodi i kaže, prezren beše odbačen između ljudi, bolnih i vičan bolestima, kao jedan od koga svako zaklonjen lice prezren, da ga ni zašto ne uzima smo. A on bolesti naše, nemoći naše uze na sebe, mi mišljali smo da je ranjen, da ga Bog bije u muči. Dakle, vrlo interesantno način kako je on opisan, kako se pojavio, kako je posle toga živeo. Da kažem, prosto nije on privlačio pažnju, ljudi nisu mogli da prepoznaju da je on Mesija, on čak za vreme svog delovanja nije hteo da se otkrije kao takav njima. Pojavio se u potpunoj neupadljivosti, ja bih rekao još, pojavio se u siromaštvu, da kažem. Mislim da je taj aspekt značajan, jer druga Korinćanima 8.9 kaže, jer znate blagodat Gospoda našeg Isusa Hrista, da bogat budući vas radi o siromaši, da se vi njegovim siromaštvom obogatite. Ovo je jako interesantno, da kažem, ne postoji čovek na zemlji kome Hristos ne može biti primer. Da se Hristos pojavio i rođen u kući nekog bogataša ili da se pojavio u bogatstvu, u sjaju, u veličanstvu, kako bi bio nada siromašnih i prezrenih ljudi? Kako? Pa ne bi bio onda. Ne bi mogao. I sada zanimljivo je, dakle, Hristos se rodio u totalnom siromaštvu kad je trebalo da dođe vreme za posvećenje deteta. Njegovi roditelji nisu imali da prinesu jagnje po zakonu, nego su imali, prinili su dve grlice ili dva golubice, znate. Pa, zašto? Pa nisu imali totalno siromaštvo. Da kažem, kako bi mi rekli na našem jeziku, totalna sirotinja. Da kažem, oni to nisu mogli sebi da priušte. Dakle, u to vreme jagnje koliko je moglo da vredi? Prema jednoj jevrejskoj enciklopediji,
to je moglo da bude možda po našoj vrednosti dana možda 50-60 evra, možda i nešto više, znate. Oni to nisu mogli sebi da priušte, mogli su samo da priušte, da kažem, ova dve grlice ili dva golubića, to je bila prosto zamena za one siromašne koji nisu mogli jagnje da prinesu. To pokazuje koliko su oni bili siromašni. Da kažem, to je pokazuje nivo koliko se nisko Hristos spustio i on je, da kažem, prosto da kažem, ajde da kažem, dok je bio na zemlji, možda da upotrebim današnji rečnik, bio je čovek koji nije imao uslove koje mi imamo danas. To se ne možemo meriti stvari kako se danas meri, ali to bi recimo, ajde da pokušam ipak da povežem to. Niti je imao socijalno osiguranje, niti zdravstveno osiguranje, nije imao ništa u svom vlasništvu, nikakvu nekretninu. On je zavisio od dobre volje ljudi kad je počeo da propoveda, znači i za prenoćište, i za hranu i tako dalje, kad je počeo svoju javnu misiju. Prosto da kažem, to je taj Hristos, kako je prikazan u Bibliji. I taj Hristos nije neko visoko obrazovanje, jer ljudi danas cene ljude po obrazovanju. Znači, i u tom smislu Hristos je ostavio primer ljudima i to je omogućilo njegovo rođenje, jer on, kako bi bio nada svih onih, na primjer, koji nisu obrazovani, on nije imao visoke škole. Vi znate da se on, kako ovaj znak knjige nije se učio, on nije prosto, nije završio škole. Međutim, vidimo da je bio, da kažem, na osnovu svega onoga što je učio, vidimo dubinu njegovog učenja, to je praktično učitelj kakvog svet nikada nije video. Niti će videti, da kažem. Tako da, to je moje, da kažem, mišljenje koliko ja vidim. Tako da, prosto morao sam da navedem sve ove stvari, jer kad tako razmišljamo o Hristu, onda vidimo koliko nisko u stvari Bog spustio. Jako, jako nisko, mnogo niže nego što mislimo, da kažem. I taj Nazaret je bio prezreno mesto, znači iz Nazareta može li biti šta dobro? A ko bi želeo da se rodi u takvom siromaštvu, da kažem, ko bi želeo da se rodi u takvom mestu koje je poznato po zlom glasu? Znači ja mislim da niko od nas nije rođen u mestu u kome se govori da je, na primjer, iz Niša može li biti šta dobro, iz Kruševca može li biti šta dobro, može li iz Prijepolja biti šta dobro, nema toga, znate. Nema, ali Nazaret je bio zloglašeno mesto. Tako da hoću da kažem, to pokazuje koliko se Hristos spustio, znači mnogo su stvari, da kažem, dublje nego što na prvi pogled izgledaju, znate. I kad tako čovek razmišlja i prosto se zapita i kaže sebi, ej čoveče, pa ovo je značajna stvar, ovo nije tek tako, znate. I prosto da kažem, da se Hristos nije rodio, ne bi ni jedna promena u mom karakteru mogla da nastupi. Ja nikada ne bi mogao ništa da promenim svom karakteru da se on nije rodio, živeo i ne samo ostavio primjer, nego da on daje silu da mi u život, odnosno da ja u život mogu da sprovedem neke stvari koje su zapisane. Nije dovoljno samo što to piše, nego potrebno je to sprovesti u život. To mi ne bi mogli bez njegove sile, kažem. To Biblija tako govori, a to sam iskusio, ja to ne pričam na prazno, kažem iz svog iskustva. Da. To je lepota dostojanstva koje Bog daje čoveku. Ne od položaja i onoga što ima, nego od samog bića. Da. Daniele? Ako mogu još da kažem dve stvari, upotpuno da se nadovežem na ono što je Željko rekao, iz francuske perspektive mogu da kažem da je Isus počeo svoj život kao beskućnik. Dakle, nije imao ama baš ništa. Čak ni adresu. Ako odete u Nazaret, tamo ćete čuti priču da je u ono vreme Nazaret imao oko 500 kuća. Na osnovu istraživanja oni su videli da to nije bilo veliko mesto. Dakle, to je bilo manje od 2000 stanovnika. I kada pogledate istraživanja, vidjet ćete da sadašnji grad Nazaret je jako, jako veći u odnosu na ono malo, beznačajno mesto gde je Isus proveo svoje detinjstvo. Ako odete u Kapernaum, jer posle Nazareta gde nije bio prihvaćen, on je otišao u Kapernaum. I Kapernaum nije bilo neko ogromno mesto. Dakle, bio je, ako gledamo kriterijume
Ako vi sada recimo hoćete da uspete, ljudi će da vam kažu, pa završi Harvard, završi Cambridge, Oxford i ja ne znam ja šta, tako dalje, i onda ćeš biti dobar, uspešan u tvom životu. Ali Bog to kroz život Isusa Hrista nam kaže da su druge stvari merilo ili kriterijum za uspeh u životu. I za mene je, kako da kažem, gledajući Isusa Hrista, ja imam osjećaj da je pobeda ostvarljiva za svakog čoveka. Da navedem jedan primer, a to je Jovan, prva glava, kaže ovako, vi znate sve, u početku beše reč i u njoj beše život, i tekst kaže, i videlo se svetli u tami i tama ga ne obuze. Dakle, dolazak Hristov na ovu planetu je bio dolazak svetla, videla u tamu ovoga sveta. I dobra vest koju mi imamo je vest da je to videlo bilo dovoljno jako da tama ne može da ga obuzme. Iako mi kada gledamo imamo osjećaj da je tama ogromna, ali to božansko svetlo je bilo toliko jako da jednostavno mi vidimo da je pobeda nama darovana kroz Isusa Hrista. Jer, zahvaljujući dolasku Isusa Hrista, svetlo pobeđuje, a tama gubi. Dakle, to je čitava promena. Dakle, prelazimo iz koncepta ili konteksta u kome imamo probleme, greh, zlo i tome slično, u kontekst pobede videla nad tamom. I onda možemo da napomenemo puno toga drugog. I još jednu malu stvar da spomenem. Isus je došao isto tako da bismo i mi imali nekoga ko će biti naš model. Evo, mogu da vam kažem da je ovde bio veliki događaj kad je Argentina pobedila Francusku u fudbalu. Super veliki događaj. I ja čujem kroz vrata, ori se na sve strane kada padne jedan gol. I video sam posle meča, dva dana posle meča, vidim decu kako igraju i pričaju španski, ispominju i Messi i Katar i sve moguće. Iako ne razumete, vi vidite da oni se uživljavaju u sve ono što se desilo. I ja smatram da će za sledećih 4 godine Argentinci koji su čekali da budu svetski prvaci od Maradone još od jako davno, uživati u tome. Isus je došao da mi ne gledamo na bezvredne ideale, nego da gledamo na njega kao na model koji će biti za nas inspiracija. Tekst kaže, jer da se ovo misli među vama što je u Isusu Hristu, koji iako je bio u obličju Božjemu, nije se otimao da se isporedi s Bogom. Dakle, sa jedne strane, Božić je inspiracija. Da i mi imamo isti stav, stav pobede, u kome svetlo pobeđuje tamo. Fino, hvala Daniele. Pa evo, ja bih samo se nadovezao vezano za ove indikatore uspešnosti u životu. Ono što je, da kažemo, nešto što nam donosi taj, neću da kažem globalizam, nego jednostavno to je od porodice, da kažem, zajednice, svugde se to nameće, taj neki, ti neki indikatori uspešnosti, znači od obrazovanja, onda sporta, šta ja znam, biznisa i tako dalje. Tako da je to samo pitanje koje mi lično indikatore uzimamo kada posmatramo život, jer mnoštvo tih indikatora, pa i sport je jedna velika manipulacija.
Nemoguće je da sada jedan fudbaler zarađuje stotine miliona evra. Znači, to je neko idol poklonstva, mislim, da, Messi, ali ne može taj Messi da vredi toliko i da taj fudbal koji smo svi igrali, koji je samo igra, bude toliko bitan da sad neko vredi toliko, a s druge strane imamo ogromno siromaštvo. I na kraju krajeva, šta taj Messi zna, recimo, o medicini? Šta on zna o, kao inženjer? Mislim, šta znači Ronaldo? Pa šta i naš Novak Đoković? Mislim, on koliko se klanjaju Novaku Đokoviću. To je stvarno prevršilo svaku meru. I što je najgore, on je prosto i dalje gladan te javnosti. Kao, znači, njemu je bitno stalna pobjeda. Pa šta ako stalno pobeđuješ i šta ćeš posle toga? Mislim, ne možemo svi da budemo Novak Đoković ili Messi. To je isto kad sam ja jednom klincu, pošto sad klinci nose te dresove, i ja pitam šta to piše kao je Messi. I sad se ja našalim sa njim i kažem, pa znaš ti da Messi ne postoji? Kad mali se se trgnuo i kaže, jel ti gledaš televiziju? Rekao, ne gledam. I ostao on u ubeđenju. Mislim, ali on ako bude gledao Mesija, on nikad fudbal neće naučiti, jer oni imitiraju ovaj. Fudbal je, ili imaš fudbal u venama ili nemaš. To nema tu te priče. Znači, rekao bih o tim nekim indikatorima koji nam se nameću. I mislim da upravo u toj bespomoćnosti onda dođemo do tih indikatora Isusovih, razumete? Jer ja mislim da odmah ne možemo ni doći do njegovih indikatora, nego je osnovno živeći taj život, a mislim da i on nije zagovarao siromaštvo, on isto govorio o talentima koje treba da koristimo, da kucamo, da tražimo, da ištemo. Znači, nije on promovisao siromaštvo i da je bio sad protiv sticanja bogatstva ovaj današnji svet stvarno po tom pitanju prevršio sve moguće granice. Tako da to pitanje tih indikatora i te neke mere, kažem, opet bi se vratio kroz tu bespomoćnost i mislim da je to poenta čitave priče i ta neka, pa ne očekujem ja od Isusa, od Boga nešto preveliko. Znači, ja to što kažu, očekujem da u miru proživi čovjek te neke dane bez nekih, što kažu, tih stalnih briga, strahova i tako dalje. Znači, očekujem više od njega materijalno da bih sada, nego prosto da bi se oslobodio straha, brige, da jednostavno da koliko toliko čovjek može da živi nekim u miru sa samim sobom i sa okolinom u kojoj živi. Eto. Hvala. Evo, imamo još jedan minut, pa kratko. Evo, samo kratko. Ima jedan tekst koji govori o Božiću, a ne primećemo da govori o Božiću. Druga Korinćanima, 4. glava, 6. stih kaže, jer Bog koji reče da iz tame zasvetli videlo, zasvetli u srcima našima na svetlost poznanja slave Božje u licu Isusa Hrista. Dakle, ovdje se govori o dva stvaranja. Prvo stvaranje, kad je Bog sve stvorio i tu se zna da je tada sve bila tama i Bog je rekao, neka bude svetlost. I o tome govori apostol Pavle. Taj Bog koji je rekao da iz tame zasvetli videlo, on je učinio jednu drugu vrstu stvaranja u našim srcima. On kaže, taj Bog zasvetli u srcima našima na svetlost poznanja slave Božje u licu Isusa Hrista. Drugim rečima, dolazak Isusa Hrista je bila prilika za nas ne samo da se on rodi u Vitlejemu, nego da bude i u našem srcu. Jer ukoliko se Isus Hristos ne rodi u našem srcu, onda vitlejemsko rođenje nema nikakve veze sa našom budućnošću. Tek kada se svetlost božanska rodi u našem srcu, onda smo shvatili u potpunosti smisao Božića Hristovog rođenja. Hvala, Daniele. Evo.